šuti. O, bravo. Bravo, ajde, šuti. Ajde još jedno. Tako, fudbaler moj, bravo, lepi moj. Jao, sine moj, vidim ja, igraćeš ti za moj Partizan, ajde. Ajde, bravo, vidi. Sine, a šta kažeš da ti tata kupi patike za fudbal, a? Bravo, ajde. Dobro, znam, ajde, sve mi je jasno, ali Oco, ja mislim da to ti treba da mu objasniš. Zajedno ćemo, ajde. Ćao, sine. Osjećam se glupo. Dobar dan. Oco, sine, mi smo hteli nešto da ti kažemo. Čika, braco, znaš, ajde. Gde si, majstore? Čika, braco, ja... Mi se eto... Šta reci? Znaš da pušavam. Ma ti si veliki dečko i tebi je sve jasno, vidi. Čika, braco, ja... Ajde Ti pričaš. Možda će ovo tebi da bude čudno ili smešno. To bilo smešno, to mi nema ništa smešno. Dobro, pusti me da kažem. Aco, sine, čika, braca i ja se volimo. To je normalna pojava. I mi smo rešili ako se ti slažeš. Samo ako se ti slažeš. I ako nemaš ništa protiv, jel' tako? Braca hoće da se preseli da živi kod nas. Kako ja hoću, ti si to tražila. Mogu da pričam? Ja mislim da je to super ideja. Ako će nas opet biti troje, šta kažeš? Ne moraš se ništa da kažeš. Ne moraš se ništa da kažeš. Ja mislim da to vas dvoje morate da rešite. A ja moram na posao. Čekaj, nećeš se! Samo na posao, što si mi uzbiješ. Doći ću kasnije. Dobro, Aco. Ja znam da ti sada misliš da ja grešim, ali... Ja ne mogu sama. Ne umem. Ti si još mali. Vidi, braca je dobar, hoće da nam pomogne. Ja mislim da ćete vi baš lepo da se slažete. Aco, ti to spavaš! Mama nije tu. Evo ja došao. Ovo su moje stvari. Donosim ti bombone, znaš? Ja imam trafiku u Krnjači gde prodajem sve te bombone, čokolade, dome i što se zove. Reći, dobro. Za koga navijaš? Ja navijam za Zvezdu. Ko mali sam stalno išao na utakmice, ali tad je bila Velika Jugoslavija, valjda sve bilo veće. Ili sam ja bio manji, ne znam. Ne da stavim svoje stvari, ovdje u ovu orman, a? Ajde, to su stvari tvoj detalj. Ćao! Ćao. Šta radite mi, molim? Evo ništa, pričamo o fudbalu. Doci. Gde da ja stavim svoje stvari? Stavi tu ono. Ali tu su stvari. Dobro, ništa, stavi tu ispred pa ću ja da popakujem to za crveni karton. Nije malo prevara. Ću valjda ovdje da pravim muzej, šta? Da se tako ipak. A da sačekamo još malo, a? Nema potrebe, kažem. A i ne volim mistifikacije. Sutra ću ja to da popakujem. Znaš šta? Kupit ću ja neki plak. Ja da ga stavim. Plak. Sutra ću ja to da popakujem. Slanini bela kapa, a prvo da vidim jedan osmeh za mamu. Znaš što ja mislim da će danas da se desi? Nešto mi govori da si ti meni rešio nešto.
Svaki dan isto priča, a? Juče je bilo lenja, pita, prekjuče sladoleta, ti čutiš ko zalive. Aj ti, Goco, ovo! On je veliki momak, ima 6 godina, a ti ga maziš kod neku bebu. Slušaj ti, ja sa mojim detetom razgovaram kako ja mislim da treba, okej? Nemoj, da se biješ. Dobro, Branislave, što sam ja? Ovo je posljednji put da ovako razgovaraš sa mnom, ja ti jasno. Čekaj, sam ti 100 put rekla da me ne kritikuješ pred detetom. Ona ima poverenja u mene, tako je psihijatar rekao. Sve je u redu, pa. Naravno da sve u redu. Ništa naroda, ja idem samo do kladionice, a kad se vratim, vodim vas sve na ćevape. Na ćevape? Oca, kako si ti njima? Znam. To je to. A što će Matija? To što trenutno ne ideš u školu ne znači da nema učenja. Da vidimo. Srpski jezik. Ajde. Aleksandre, dođi. Što tu ima zanimljivih stvari? Evo na primer, gde je ona pogled kroz prozor? Sanja je naglo skočila iz kreveta i iznenađeno zastala. Gde se to nalazila? Prišao joj je tata i dao joj pogled. Dobro, Aleksandra, ćeš ti da kažeš nešto? Znam da možeš da pričaš, noća si pričao su. Dobro, ajde, reci mami, je li neko kriv za to što nam se desilo? Ne znam, možda sam ja kriva. Možda je trebalo da vidim šta se dešava sa njim. Ti ne znaš kako sam zatvorio u sebe. Proklete patike. Mislim, nisu ni te patike, tu mu je prosto pukao film, on tebi nije umeo da kaže nemam i onda kad su ga uhvatili u toj radnji, ko je? Mislim da je ova država, ova prokleta zemlja. On je teo da nam pruži sve, ali šta može nastavnik muzičku? Da ti priča o ljubavi prema Mozartu? Njemu je Chopin bio draži. Ko zna, možda je Chopin za sve kriv. Vidim, vi se sjajno provodite. Odabrala si muziku svaka ti čas. Da te moliš. Šta? Da ćutim i gledam. Vrtite tog Chopina, to da će to nešto da promeni. Hoćemo li na te ćevape? A misliš da nije hladno? Dobro, ne idemo. Gotovo, Gotovo, kraj! Što si Ovo! Šta ćeš? Izgleda da ti ja nismo baš laki. Dobro, dosta učenja. Ali! Sam ja zato našem Aci i ona jedne Lego packe. Jer ti si majstor za Lego, tako? Braco, pa ti si divan. Ali uzmi me da poljubiš, braco. Ajde ga, poljubi ga, molim. Poljubi, braco. Ostavi ga. Poljubi ga, hoću da te poljubim. Smiri se. Neću da se smirim, ti mu ništa nisi kriv. A ti štrudu sa makom nećeš da dobiješ. Mi smo se dogovorili da ćeš da dobiješ štrudu samo ako progovoriš. Jesi progovorio? Nisi. Onda nemaš štruda. Dobro, napravit ću štrudu sutra. Ali ako obećaš da ćeš sutra da progovoriš. I ako ne progovoriš, ja ću da ti je napravim. Napravit ćemo. Hoci. Problema nemaju? Ja mislim da je vreme za spavanje. A za uspavljivanje sam ti spremio knjigu u džungli, jer može? A? Ajde, ajde lepo lezi, ušuškaj se, a ja ću da ti čitam. Ovako. Oduvek su džungle skrivale neobične... Nemoj da plačeš. To je normalno. Njegov tata je pustio da ga izveze bivoli da bi spasio svog sina. To je normalno. Sada ga njegov tata posmatra sa zvezda i raduje se kako će njegov sin da postane kralj, lav. Zapušio uši. Ako ne želiš da ti čitam, kaži, mislim. Daj znak. Nastavi. Bariba ponese... Tako ću ja jednog dana da odem među zvezde. I najsvetlija zvezda koju budeš video na nebu, to ću biti ja. Ne znam. Stvarno ne znam kuda ovo vodi. Pa tek je prošlo pola godine. Čuo si šta je rekao Popović.
mi u maturinu vreme dobro. Valjda nije danas. A plaćat ćemo mi sve to zato što se volimo, tako? Čekaj, misliš da spava? Doći. A probudit ćemo ga. Nećemo, ako ne budeš vikao. A ti što ćeš da ne možeš? Zato što ne mogu da vodim ljubav među zagorenim tiganjima reci. Sad sam ja kriv što su njega uhvatili u krađi. Ja sam rekao da ću se brinuti vama, to stoji. Dobro, možda u svemu tome ima naše krivice, ali njega bi uhvatili u krađi ako nas dvoje nismo bili zajedno. Nije tačno! Znaš da je trebalo ti da vidi sad pošto su te proklete patike. Ti možda se praviš jajna sad. Ti si se odjednom javio, imam te glumena. Njegova pata nije podobna za patike, pa ti nisam... Dobro! Dobro. Ostavite sad na mir. Ali ti nećeš biti uskraćen ni za što. Neću ti se nadokne. Da, kada u materiju. Ma kako bi bilo ovako. Ne zaspao. Pa to nije zaspaće. Zađi! Polako, gulica me to! Poštovana publiko! Kontrufrativio! A sada, žurka! Veselje! Pesmu o konju Smokiju. Smoki, pa znam Smoke! Konja zvana Smokija, sa njim jašem po prerijama. Neko će lovit s njim, pa me zove pateri, ponosim se, ja sam konječi. Oj da li, oj da la, ništa mu je. Aco! Aco! Evo, samo se špurio. Kako je to spavanje, ej? A ni tortu nismo isekli. danas nam Je divan dan, divan dan, divan dan, naše društvo je je divan! Okej! Sada što radiš, mami? Ajde, možete, porednjem pogled. Znaš šta? Ja ću da otvorim pogled kada se ti to radite. Okej?
Aj. Pipica! Peco? Da? Je on to otvorio poklon? I to moj poklon? Sine, ti si otvorio poklon. Ti si hteo da vidiš šta ti je mama kupila, je tako, braco? Dobro, nemoj ti kad se uzbuđuješ, molim. Čekaj, kako da se ne uzbuđujem? Ti znaš što ovo znači? Kakav je ovo korak? Ti si hteo da vidiš šta ti je mama kupila. Šta je bilo? Braco, ajde sviraj nešto. Šta je bilo? Dođi vam. Dođi vam. Ja sam tvoj poklon. Molim. Pa dobro, ja sam Si molim. htio. Odmah. Odmah. Otvori poklon. Dajte mu minut, ja se krijem. Moram, smiri se! Hoću se smiriš! Umoran je čovek. Žena ga je suviše uzbudio. On je samo ljud. Samo ima pravo da bude ljud. Zašto da bude ljud? A zašto da ne bude ljud, a? Ne može se uvek biti srećan. Evo sad trenutno nismo srećni. Pa ćemo onda biti opet malo srećni. Pa opet možda malo nesrećni. Šta? Jel' tako, Maco? Ti ćeš da budeš Aladin iz bajke, ja ću da budem lepa Jasmine koju ti spašavaš. A da, ja sam onaj sli vezir, a? Možda da bude žuti zla. Da bude žuti zla. Ja mislim sada je vredno da spavam. Laku noć. Dođi da te zajedno. Nećeš? Onda red. Pa što se skloniš? Dobro, idem. A da znaš da te mama voli najviše na svetu? A i braca. Ja mislim da je ovo bio super rođendan. Pa da. Vidiš da smiješio me. Ja možda je pokojno. Vidiš, rešit ćemo mi sve. Najbitnije je da se mi volimo. Da ćemo. Zborit ćemo se mi sa svim, zaslužili smo. Da, vidiš, učinio je prvi korak, nasmešio se. A da? I otvorio poklon. Dobro, 4 sata je doći u krevet. Morate vreme, ali ti. Zašto se toliko iscrpuješ, molim? Pogledaj ovo tu. Izgleda kao pakao i ti sva si znoja. Samo prici skrofne još dan. Kupit ću ti ja sutra u prodaju. Nema šanse. Oni još tebe na jajima i svašta ubacuju, ne mogu se porede s ovim mojim. Dođi u krevet, ne možeš tako samo noći. Molim ja tebe, pusti me da pomaga. Ti nećeš ništa da rešiš. Znam, ali ja se nekako kladim sa Bogom ako napravim tetnice skrofne, nešto će da se desi, ako ne uspe podvarak, sve će da bude kao. Znam, ali mi nismo ništa krivi. Da je tvoj muž imao para, kupio bi patike i gotovo. Da ovo nije Srbija, on je bio živ, varala ga ti ili ne. Bitno je samo... Da sam ja bila dobra majka. On se ne bi toliko vezao za oca. Onda bi mu sve ovo lakše malo. Da, mi moram da mu ti film. Ja ću ti sve mi govori. Ne postojiš ti, stojimo mi. Imam jednu ideju. Šta misliš da posle toga ispohujemo piletinu? Aco!
ležiš tamo, idi prvo da pereš ruke, čuješ? I sram da te bude. To da nam radiš. Čime smo mi to zaslužili? Pogledaj majko, pa se istopila. Ko je ta? Ko je ta? Koju si srela na ulici? Drugarica iz odelenja? Ja, što sam se umorila, Evo sam. Sedmi, imam nešto ti kaže. To jest, Aco, ima nešto ti kaže. Sve on to radi smišljeno, znaš. Nikakvih frustracija tu nema. Sad sam na ulici sredim devojčicu. I on je njoj ladno rekao ćao. On je razgovarao s njom. Šta je rekao? On je njemu rekao zdravo, on njoj ćao. Koji si ti monstrum? Ja? Ti hoćeš da ga okreneš protiv mene. Protiv majke hoćeš da ga okreneš. Da ja mislim da sa mnom nećeš da razgovara s drugima, hoće da sa svojom majkom. On je bolestan, on nije ljut. Jel tako da nisi ljut? Ja znaš šta sam čuo? Možda je ljut na tebe? Možda ima razloga da bude ljut na tebe? Razmisli malo svom ponašanju. Možda mi se učinilo. Pa naravno da ti se Učinilo mi se. Ja mislim da nisi samo meni dužan izvinjenja. Izvinjaj, Ti misliš da si mnogo luka, a? Pa meni malo veći nisu mogli da prevare. Ti i ja znamo da ti možeš da pričaš. Ti ne samo šta hoćeš da postigneš. Da nas otežeš sa ovom ludnicu. Ne. Ako izgubiš nju, on će u bolnicu. A šta će biti s tobom? Čutiš, a? Možda tebi nije ni bitno šta će biti s njom, samo ako ćeš majci da se osvetiš. Za šta ne se svetiš, čuš šta ja tebe pitam? Sigurno nam je teško u ovom zemlji. Otac nije izdržao, možda ću ja sutra, ne znam ko je kriv. Zemlja, država. Samo da tvoj otac nije ništa kriv, ni tvoja majka. Ja nju volim. Neću da dozvolim. Jao, ej, kako sam se posvađala Slavko u prodavnici. Slušaj, stojim ja u redu kad me slušaš? Da. Stojim ja u redu kad neka baba kobajani stoji sa strane, pa hop ispred mene, ja kažem, gospođo, upali ste u red. Ne, ona se pravi da me ne čuje, opet kažem, gospođo, upali ste u red. I ona kao, ja, vi to meni, neću. I ja se toliko iznerviram i dohvatim onu flašu onog soka na razmućivanje i raspistim je po sveća. Flašu glavu. Pala je ko sveća. I šta ćemo se desiti? Mislim, stvarno da je glavu. Da se više neće mešati ni u kakve redove. Gospod si ti normalna, kako si mogla da... Jednostavno uzela sam flašu, ništa. Dođe vam. Nisam raspoložena da slušam kako si preneražen. Neću, šta? Neću! Dolazi vam. Šta hoćeš da me biješ? Niko ne! Pa ne! Pa idi bre! Idi ti! Ide! Kako sam je? On je lagao da si ti pričao na ulici. Znam ja, ne moraš ništa da mi kažeš. Ja ne znam samo što je teo time da postigne. A da, on je stranac, mi smo sami. Da bi ja nikom da viče na mog sina. Gađa. Dobro, gde je otišao pred ručak? Nije ni braca loše. Malo je ljudi koji bi... Sad ću stati na stvarima. Nije on kriv. Tata više nije imao snage. Sanjario je i on i Chopin. A ljudi kao tata u ovoj zemlji nemaju šanse. Idem da raskrivim nešto slatko i ću napraviti. Hoćete pa mene razudrak! Hoću, neću dođe! I nemoj da se opet vidimo za godinu dana, Lepo, ljubite decu, ćao! A dobro, evo, čekaj, nisam pored. Teta Ivana i čika Dule. Macini i Pegini mama i tata. Bolje da si večerao sa nama. Donovi su ti veliku Milku. Znaš kako je čika Dule smešao. Oj, Dule je lude, ja sam kad se posljednji put ovako smeo. Doneli su ti Milku. Bolje da si večerao sa nama. A
Dupe ko se ukenja. Dobro, a što si se ti zamislio? Što si se zamislio? Šta nije u redu? Šta nije u redu? Mi sedimo ovde kao ludiki ko ćemo se, on tu sedi sam, bitno je da je nam. Zvali smo ga 10 puta, šta? Daj, molili Boga da napusti. Hoćeš Princes Krofne? Hoćeš da ti čitam knjigu o džungli? Da ti smečem palačinke. Ili neku drugu? Da trknem do Drakstora po kestenpire. Ili da ti ja izlučim priču? Ne, kestenpire sa šlagom, hoćeš i ti? Hoću. Super! Onda će brata da nam pričam priča. A ja idem po kestenpire, sad ćemo doći. Ali da hoću brzo. Da, priča. Ovako. Bila je jedna princeza koja je jela štaj. Ne, bila je jedna... Peljaca. Ja nisam želeo da odrastam. Još jučer sam bio mali, išao u školu, sad. Totalno ti dam tu, ja sam odrastao. I nikome ne štuti o tome. Čak ni moji roditelji. Otišli su oboje. Tata od srca, a mama od raka. I bilo stvari koje moji roditelji nisu mogli da urade. A poslednje godine života samo su pili pilule za spavanje i spali po ceo dan. A znaš zašto? Zato da bi manje jeli. Da nije bilo para. Ja sam radio u nekom produzeću i plate nismo dobijali po pola godine. Oni nisu dobijali penzije. Ja ih gledam i očajavam. Oni gledaju mene i pate što ja očajavam. Samo su se gasili. Postali trošak. Moj tata i mama su postali trošak koji nema ko da pokrije. Bili su ko dve sege koji sede u fotelji, gledaju televiziju i ću. Trebalo je da žive večno, da budu mladi, lepi. A bili su mrtvi godina. Umrli, a pustili su ova tela da još neko vreme mrtvi. A u očima se vidi da tu više života nema. Vidiš što se desilo i tvome tate. I meni se desilo pre godinu dana. Kad su moju firmu zatvorili, svi smo dobili otkaze i ja sam hteo da otvorim trafiku, ali mi nisu dali i morao sam da podmetim jednog tipa za dozvolu. A jedina stvar koju sam imao od svoje mame bila jedna zlatna narukvica. I rešio sam da prodam pola te narukvice. Još danas čujem kad je Zlatar uzeo plješta i počeo da seče tu narukvicu. Čulo se samo jedno užasno. I ja sam umro. A i moja majka je umrla još jedna. Ali ovoga puta nekako nedolično i uzravno. Da vidiš tako se to kod nas umire. Uzo! Sve u redu, ja sam pijetu. Gordana, šta je bilo? Potukla sam se malo sa taksistom. Vozio me dužim putem i ja nisam htjela da mu platim. Onda sam ja ključem izgledala kola i onda je on mene udario, pa sad ću to da prođem. Si normalna, Gordana. Jebote, si ti normalna. Juče se razbila ženi glavu, danas si se potukla sa taksistom, ne možeš... Čekaj, baba je preskakala reda, taksis ne vozio dužim putem. A ne možeš to da radiš, ej! Moj muž je vrtave što nije radio. Mene niko više neće da pravim ugočki. Sam imala nož saka. Malo se to šali. Samo mi je žao što ono Ivani nisam pokazala za ono buljenje u tebe. Eto joj ga njen glupi predak, pa neka njega ždere očima. Ja sam ti retu. Sad će braca da nam priča priče. Ajde! Moramo da razgovaramo o ovome što se ovde dešava.
103. Drugi put, ajde, bili kralji kraljica. Ludet ćemo svi, Goco, ovako dalje ne ide. Držimo ovo dete tuka zatvorenika, on samo ne želi da priča sa nama. On je frustriran, a ne ljud. Ajde, bili kralji kraljica. Ajde, tražimo pomoć, da zovemo nekoga. Pa mi smo bili srećni, pa smo sada malo nesrećni, pa ćemo opet biti srećni. A ko je bre bio srećan? A mi, naš troje, bez tebe. Govori ništa, man! Detina! Peto jedna! Uzalud se trudiš, sve je gotovo, moje dete nije ljuto na mene. Jednom si pokušao sa onom glupošću kako si javio drugaricu. Čuti kad ti kažem! Šta ćeš da mi Evo mi čuti! Ajde! Ja te upozoram! Ajde! Pičko jedna. Kada si to njemu radila, nije ni čudno što se ubije. Sad ću da jebe, mate. Ponekad tako tuku i deca se tuku i ubijaju se i to je normalno, to ne znači da se ne vole. Ma tebe voli. Hoćeš Kestru ti? Dobro jutro, Vali. Ćao sam. Nisi stigla da kupim... Dobro, nema veze. Stoji. Bracom. Braco, ćeš skoro. A, znaš me. Htjela sam nešto da pričamo. Pa, reci. Gledala sam jedan film. Ovo doba. Da, to je privatni bioskop i radi još od 7 i ja sam im još učeo da vam okreću. Ja tebe ništa ne razumijem. Taj film se daje već 2 meseca i ja sam otišla da vidim zašto kasni, zašto ga nema u bioskopu. I onda su mi rekli da se daje već 2 meseca. Koji film? Daj mi papir, molim. Ne se papir, nema papira, Goco. Dobro, kakav film? 3 muškarca i beba. Dobro. I beba! I 3 muškarca. Da li sam čekaj, stani bre! Bioskop me boli, stani! Obožavam da tvoj bioskop. Čekaj, kako ćemo njemu da kažemo? Kako? A su svine! Sviđe dobro ideje. Čemu pričaš? Pa to je to! To je to što nam treba. Nešto naše. Mnogo čega. Mnogo za tebe, a za nas, pa mi ni ovo nismo rešili, ulećemo u novi haos, pa ti ja se stalno svađam. Stani. Sve će da dođemo. Možeš, šta je meni ovo trebalo? Goco, da li me voliš? Razgovarat ćemo. Šta? Znači ne. Šta je s tobom? Mogu samo da razmislim. Nema šta da se razmišlja. Ja više nisam mlad. Ja ne želim da budem deda sopstvenom filmu. Nemoj da bežiš, to je ozbiljna stvar. Pa i to si ozbiljna stvar. Običala sam vam ti nešto slatko. A da li me voliš? Mi smo zajedno u krivici, shvataš? Da, Goco! Znam šta misliš. Nije on za nas. Za mene i za tebe. Ako ga oteram, ti ćeš da progovoriš, tako? Naravno da si ljut, pa i ja bi bila ljuta. Da, oteram
A osjećam se glupo. Dobro, znam, ali još uvijek mislim da to ti treba da mu objasniš. Aco, sine, mi smo htjeli nešto da ti kažemo. Ajde ti. Ti pričaš. Mi smo odlučili da damo tatine stvari crveni krst. Šta kažeš? Dobro, ne moraš sad ništa da kažeš. Ne mora sad ništa da kažem. Ja mislim da to vas dvoje morate da rešite. Dobro, ali ne baš sve stvari, vidi, sve. Evo, u ovom ormaru uopšte nema više mesta. Ja ne znam što da radim s ovim košuljom. Šta će vam? Sredi. Sve igraš to u stvari. Neki čika bi se sigurno obradovao. Ja opet u ovim košuljem. Neki čika bi se sigurno obradovao. Šta je to? Nemam pojma. Kako se to pisao? Jelena. Ovo je Jelena. Ovo je staro 6 godina. Opet Jelena. Čekaj. Ljubavi moja jedina. On ima ljubavnicu. Tvoj otac ima ljubavnicu. Dobro, kako to možemo sve kasnije da čitamo. Stani! To je ona profesorka fizičkog, ona crna. Pa kako je moguće? Vidimo to, Tito! Molim te, Gordana, smiri se. Ne, ovakva nervoza može da ošteti plod, molim te smiri. A? Čemu ti pričaš? Ovdje da je bilo dosta nesreće. Taj život u tebi. I on ima prava, znaš? Kako prava ima? Niko nema pravo u ovoj kući, pričuvajac. Nećeš šta? Ja ne što si mislila. Kako to sad Tvoj otac za mene bio sve, zapamtiš, ti kažem nikom, ne veruj nikome. Ja ti ne dozvoljam. Ko tebe traži ovo? Beži! Onda! Aco, sedi ovdje, ovdje se vraća. Pustite dečka, ja sam uzeo patike. Izvolite, stojim vam na raspolaganju. Ti čuješ njega? Stoji na raspolaganju. Odi ga u magacin. Izvolite, zovite policiju. Kakva policija? Ja sam policija. Aco, nemoj ovo da gledaš. Biće sve u redu, ne gledaj. Borisove, gdje Branislav? Pa dobro, ko sve smislio što je spasno? Ti do sad. Kako si mogao da ga ostaviš samog? Pa si ti čuo za nastavljeno? Ja sam ostavio. Mama išla kupi novine, 5 nije naša, sad ću ti napraviti kolaču. Hajde mi čitamo knjigu u šumi, ja? Hajde, ovo. Eto, lezi u šumi, si mogu. Joj se šetao sam. Oduvek su džungleske opravo neobične. Ja mu verala. Dosta tog samosažaljenja, ej! Eto njemu pričaš! Pa nek se uči, nek znaš šta je život. Ti si varala njega, pa šta? To je drugo. Ma to je isto! Ja njemu nisam ostavila ovako dete. Se nije ždrao zbog krivice u 6 ujutru i kuvao podvara. Imao svog sina, dvojica, svet za sebe, neću. On je svom sinu svirao baka, a meni nije. Ajde legno, a? Ajde, molim te lepo lezi, ušuškaj se. A ja ću ti napraviti mimo mama. Da ćeš i ti da se dopisuješ nastavnicu fizičkog i da sviraš baka. A što si ja ne bi? Beži, što si ne bi? Beži. On je varao mene, ja sam varala njega. Jesi sine, mama i tate nisu bili pošteni jedno prema drugom. Tata je bio loš, ja nisam prosječna nastavnica, da neću tako... Stani bre, stani, on je dete! Tvoj tata je bio divan i on te je voleo najviše na svete. Ne, niko nije svirao Baha. Niko nije znao šta je Baha. A po čemu si ti bolja, ha? Ja sam gore, ja sam najgore, ja sam užasna, ja sam... Dobro, šta sad radiš? Ne znam, možda ćemo morati da živimo u četvora. Naravno, beba je čudo. Ko priča o bebi? Šta je bilo? Neko me udario. Jesi me ti udario? Ja! Aca spava, Aco, spavaš? Hvalite, molim. Spava, nešto si sanjala, ne znam. Ja ti kažem, neko me udario u lice.
A mi je mnogo teško. Šta da spavaš? Gordana. Au! Gordana. Ostavi dete na miru. Recimo, šta se počne? Čuti! Ću nas dvoje. Što vam to? Što ne osmiš pepeljovo? Ćeš nož? Da će ti mama! Morat ću biti opet krug! Jedi, pa što ne jedeš? Pa satirem se koliko dala po kuhinji, a ti ne jedeš. Kako grozan da. Da. Spominju i sneg. Šta je? Ništa. Ajde reci. A reci. Ništa, samo sam se setio kako si noćas jurila duha. A što si me ti udario? Gdje? Danas imate palačinke. Dobro. Što se mučiš uopšte više se... Imam osjećaj da ti ide malo na žice. Tako i tako moram na posao. Idem. Odok. Zdravo. Što si sinoć ulazio u voda? Si nešto vidio? Šta god da si vidio, sad će tome da dođe kraj. Jedna žena mi je rekla da to rešava ovo oko duhova. Mora, Bora, ne prelazi preko ovog bijela dvora. Su na njem tvrdi ključi. Siodora, Todora, Marije i Matije koja nema pristupišta. Na nebu zvijezde, na gori listove, na moru pjesak, na kučki dlake, na kozi runje, na ovci vune, vragu joj glava. Sve joj koze vrago, dio mleko joj se ne stiglo, jao. Ti nisi na poslu. Ne mogu sad da nešto igramo. Treba pomoć. Zašto? Pogledaj šta radiš. Šta je to tu noćas, a? Jurila si duha. Ti misliš da ja ne znam kako to izgleda, ali ta krivica. Ja znam da bi trebalo ja da se osjećam kao žrtva, ali naprotiv. Počela si da voliš to osjećanje. Evo ga, Sigmund Freud, recite doktore. Znaš šta? I nas dvojice nosimo Petru i krst, da znaš. Što ne odeš davno? Što ne pokupiš svoje stvari i odiš? Ti bar možeš da piješ. Otišu ja već davno. Ali ne znam šta će posle biti sa vama. A naročito šta će da bude sa njim. Sebičan si, Branimire. Ćeš i da se ubiješ kad zagusti. Preuzimate na sebe ulogu koju niste dorasli, vučete se, tako vučete i onda meni treba pomoć. Kako se to koliko? Ajmo neko. Sam ti rekla da ne možeš. Ne pričamo doktoru, ajmo u kafanu. Ajmo da razbijemo pola kafana, ajmo da se napijemo ko život ne šakemo, a? Ili, ajmo ili na more, ajmo na more! Uzmemo avion, okupamo se. Znaš ti koliko to Pa šta? Ajmo da živimo, kocu. Pada kiša. Ajmo da igramo na kiši. Zašto da igramo? Zato što smo živi, zato što čekamo bebu, ajmo! Pa tako, palenčinke, uzmi torbu, Aco, spremi se! Oco, spremi se, upalim kola, idemo. Ajde, idemo da živimo, ajmo!
životu. Na koju li je pijacu otišla da još nema? A to, znaš šta? Rešio sam da uzmem još jednu trafiku. Znaš šta će da bude? Na slavi. To je skoro besplatno. Pola godine. Kupit ću novi stan. Ti ćeš da imaš svoju sobu. A? Pokaži mi šta ima ja sa tvojom mamom. Mislim da je vreme. Izgledat će kao anđel. Tvoja mama. Mnogo lepa. Evo to čekam. Sredočna ženo. Ako nas bude četvoro, ti ćeš da postaneš veliki brat. Znaš? Ovo, nesi ti. Skida smo se od straha. Možda mi nije dobro, eto donesi mi malo. Šta je bilo? Donesi mi malo vode. Evo, voda. Dobro je, mame, dobro. Dan 23. da bude u redu. Šta dan dva? Morala sam. Nisam mogla i to da im uradim. Jesi ti? Kome nisi mogla da uradiš? Sedmogodišnjem detetu i Lešu. A ja? Šta je sa mnom? Izvini. Molim? Izvini. Si ubila moje dete. Da ti to shvataš? Shvatam i znam koliko sam... Ne znaš kako nešto, ne znaš! Godinu dana živim ja u vašem paklu! Godinu dana vas trpim ovakve! I mrtvaca odnosno! Pa šta je bre moja krivica? A? Što sam te jebo? Što sam se zaljubio? Pa da sam ubio, bilo mi dosta! Sama si ovo izvela. Ja nemam ništa sa svim tim. Ja odlazim. Si dobar dečko. Ćeš mi dosta. Probaj da dobro slušaš mame. Ajde sve. Tako ti super. Bude priča, trebalo. Nemoj da plaćaš. Sigurno lijepo ne ostvari. Šta ćeš za večer?
Tek kada nešto želimo, spremni smo da kažemo hvala. Možda imamo zanemarujemo. Možda je to jedan od razloga zbog koji se sve oko nas polako raste. Nemoj da budeš jedan od tih. To je put bez povratka. Jednom kada kreneš, nema nazad. Sve i da svom snagom želiš da se vratiš i počneš iz početka. Pogledaj. Ispred tebe je život. Svaki preživljeni dan je pobjeda. Svaki trenutak radosti i nagrada. Ti si svoj. Imaš svoj život u svojim rukama i nemoj da ga traćiš. Nemoj samo da stojiš sa strane i gledaš ga kako prolazi, jer to donosi kajanje. A kajanje je najgora kazna koju možeš da dobiješ. Zato se smej, malima. Smej se u inat svima i svema. Živi mi, jer sutra je. Novine. Dobra ti je čorba, sine. Samo da si stavio manje soli. Tu ti je spisak stvari što treba da kupiš sutra u prodavnici. I nemoj, molim te, da zaboraviš opet kesten pire kao što sam ti rekla prošli put. I nemoj puno da se zadržavaš. Znaš kako mi je teško sad. Ja.